Pozdrav, druže. Kako bi rekli naš, bolje te našao. A to je, nije loše, ležim kući ovih dana, malo se izležavam, Lena mi to lupa nekcije i tako. A recimo, molim te, ja sam prvi put gost u podcastu. Šta je u stvari to? Šta to znači? Podcast je kao emisija na YouTube. Znači, sad sam počeo, ti ćeš mi biti prvi gost. Pre tebe sam jednu Amerikanku intervjuisao, a počeo sam eto da radim, kako se zove... Zato što poznanici nekim idu tamo na Donbas, ja ih upućujem, novinari također, pa ih upućujem na svoje veze, pa rekao, zašto ja to ne bi radio, a trudit ću se da držim fokus na pravim stvarima, znaš, to sam pokupio, da tako se izrazim, pokupio foru od mog komandira, sećam se, on je jednom, došli su na novinari i on je govorio, ja ga poslije toga pitam, rekao, pa što nisi rekao sada, tad su bile one, seća se 14. kad stigne humanitarka, pa ovi u štabu razgrabe, a do nas na frontu dođe ono manji deo. I on mi je rekao, ne Serb, ja u glavi uvek imam šta će reći porodice poginulih mojih saboraca. Ja ne želim da pričam priče da sutra vidi, ne znam, sestra, majka, dete poginulog saborca, da kaže, vidi ovaj moj gino, a ovaj tu priča za tri tušumke, dve razgruske. I tako da ću se truditi zaista da budem, da držim fokus na pravim stvarima, da ću sve od sebe, ako kojim slučajem zabrljam, izvinuću se i reći ću više, to nije za mene i prestat ću da radim. Eto, ono... Ne, to je pravilno, ja mislim da će to imati dobrog uspeha, zato što si ipak bio ovde, ne prosto bio, ti si bio u može se reći, u najgore vreme, kad je sve počinjalo, tako da imaš... kako bi osjećaj za te ljude s kojima bi trebalo da radiš. Ja se nadam da ćeš praviti emisije sa nekim ljudima odavde koji... Naravno, naravno, to mi je cilj. ...koji služe, pa možda u buduće i dođeš i na Donbas, bilo bi dobro. Da će Bog. Možemo da krenemo sa pitanjem. Evo ovako, za početak sam teo da te pitam, baš kao starog iskusnog borca, da uporediš rat DSV-a i u sadašnje vreme. Pa vidi, taj rat, on je imao mnogo faza. Na početku samog rata, znači 2014. godine, ni dobar deo ukrajinskih vojnika nije znao šta bi trebalo da radi. Zato smo mi lako od njih otkupljivali, bukvalno otkupljivali za novce, to vjerojatno ti znaš, i tehniku i oružje. Neki se predavali zašto nisu znali šta da rade. Oni imaju svoje rođake na ovoj strani, njih su poslali, ne mogu da pucaju svoje ljude. I kad je na početku rata vlast u Kijevu i njihovi zapadni ti nalogodavci vidjeli šta se dešava, onda su oformili navijačke grupe, oformili su te nacističke bataljone koji su no, bukvalno u smislu nacistički, to se može vidjeti po njihovim ševronima, tetovažama gdje oni veličaju Hitlera i Treći Rajh. I ti nacistički bataljoni pokrenuli su pravi pravcati rat, pravi rat koji je počeo negdje od jula mjeseca 2014. godine. Znači, tada je već bilo jasno svima da tu više šale nema i mi smo krenuli na Ilovajsk. Ja tačno mjesece ne znam sad, možda ću nekad nešto da pogrešim, jer ja se tružim ne pamtiti ni mjesece ni godine, baš posebno. I posle toga je sve to krenulo malo ozbiljnije. Međutim, posle Debaljceva sve se zaustavilo, napravili su minski dogovori, u to vrijeme su i oni pripremali svoju armiju, mi smo pripremali svoju, Rusija se pripremala, pošto je svima bilo jasno da će biti veliki i ozbiljan rat. Rusija se pripremala ekonomski, pripremala se vojno, pripremala je svoju prehrambenu industriju koja je u 99% zavisila kako od inostranih tamo ovih đubriva, udobrenju, mnoga čega, sve ono što sad oni proizvode sami, i gotovila se za taj rat. Kad je počeo SVO, rat je počeo poprilično tako, da kažemo, žestoko sa naše strane, međutim i dočekani smo žestoko sa druge strane, ali smo uspjeli da dođemo, da zauzmemo jako velike teritorije koje je bilo nerealno držati sa tim ljudima koliko je bilo ljudi kod nas. I već negdje u aprilu su oni pripremali predati jer su imali strašne gubitke, posebno u ljudstvu.
Posle toga im je Zapad doveo inostrane vojnike, bukvalno inostrane vojnike koji su se predstavljali kao dobrovoljci, mnogo njih je Poljaka, i opet je taj rat uzeo neku žešću fazu, znači krvoločniju, da tako kažemo, gde oni nisu birali ciljeve i uglavnom se trudili da razruše u potpunosti gradove koji će u budućnosti biti ruski. Tamo ne sede budale ni s druge strane, oni znaju dobro da će Rusija zauzeti sve teritorije koje budu bile potrebne, ali ako se ostavi bukvalno izgorela zemlja, bez gradova, bez komunikacije, bez svega, to će poprilično usporiti Rusiju u razvoju. Posle toga, kad su dobar deo tih vojnika koji je došao je brzo poginuo, zatim posle bombardovanja njihovih kasarni u dubokoj pozadini našim raketama, ogromna količina tih vojnika je pobegla odande. Mnogi u to ne veruju u Srbiji, međutim, to je istina. Amerikanka, izvini što te prekidam, Amerikanka mi je to pričala u intervju sad pre tebe sat vremena, kako su u panici bežali odatle, kad su kalibri došli, pobegli kući. Baš to što ti govoriš, da. Da, ko hoće da vidi, on to može da nađe, imaju oni gde su davali intervjue. A zatim kad su shvatili da im neće biti dovoljno ljudi, oni su počeli da dovoze... E, zbog tehničkih problema smo prekinuli, evo, nastavljamo. Pa reci nam onda bitke na Kijevskom pravcu, nam možeš malo više o tome reći. Kakav je bio prvobitni plan, jer mnogi sada govore, Putin je hteo da uzme Kijev za 3 dana. Putin to nikada izjavio nije. Da li nam možeš nešto više o tome reći ti? Vidi, to verovatno mogu da pričaju ljudi koji ispod lipe piju pivo. Kijev je ogroman grad, njega je nerealno uzeti ne za 3 dana, njega je nerealno uzeti za 3 meseca. Kijev može da se zauzme tek tada kada oni bukvalno ne budu imali više ni ljudstva ni tehnike. Znači, ovim sistemom ratovanja koji ide sada, kada oni izvlače ljudstvo i tehniku na liniju fronta gde se ono uništava, jedino tada može Kijev da padne. Inače, Putin je naredio da se Kijev i Odesa ne bombarduju nikako, sem raketama, i raketama isključivo vojni ciljevi. Znači, bez uništavanja tih gradova. Znači, u nikakvom slučaju. A Odesu, ja sad ne znam planove Putina, međutim, ja verujem da Odesu moraju da uzmu, pošto im je to poslednja luka na Ukrajini. Naš osnovni plan je bio da vežemo na sebe 3 armije. Mi smo krenuli, u stvari sam početak SVO je bio takav da je krenulo jako mala količina ljudi sa naše strane, sa dosta malo tehnike. Računajući kakav je bio plan, znači doći do Kijeva, zauzeti neke određene teritorije i zatim ih braniti neko vreme. Znači, mi na Kijevu smo trebali da izdržimo uz verovatnoću da ćemo izgubiti oko 50 do 60% ljudstva, znači to nam je u startu rečeno, 50-60% ljudstva i 70-80% tehnike, da bi uspeli da navučemo na sebe 3 armije, 3 ukrajinske armije, ili kako se to u Srbiji zove, isto armija, valjda, ja ne znam kako to. Da vežemo na sebe da bi mogo da se oslobode u potpunosti Luganska oblast. Šta više, u to vreme je, dok smo mi tamo se s njima mlatili, igrali, u to vreme i sa teritorije Donjecke republike takođe nekoliko velikih brigada zašlo na teritoriju Luganska i čistili su Lugansku teritoriju. Da su Ukrajinci znali u to vreme koliko je slabo branjen Donjeck, mogli su ga uzeti prosto. Međutim, postojanim kretanjem jedinica, postojanim kretanjem tehnike koja je bila bez ičega, jednostavno pusti kamioni su išli u kolonama non stop tamo vamo, pravili su vid da u Donjecku ima ogromna količina ljudi i tehnike. Zatim su oni bombardovali neka skladišta gde su ti kamioni ulazili pa izlazili, verovali su da se tamo skuplja takođe ili velike količina ljudi ili velika količina boj pripasa, taktički urađeno idealno. I u principu Putin je dogovorio, bio već, to bi trebalo da bude kraj rata tada, u aprilu mesecu, čini mi se, sad o tome već može da se priča, ja nisam imao prava ranije o tome pričati, međutim Putin je sam izjavio, tako da sad se o tome može nešto i reći. Ukrajina se saglasila da smanji, znači da već budu pregovori o kapitulaciji, znači da smanje
broj vojnika, broj tehnike, da, količinu tehnika da ne uđu u NATO i još tamo neke sitnice, iz, a da Rusija, ruska armija izađe sa teritorije Kijevske i Harkovske oblasti. Znači, mi smo se povukli odatle, naša jedinica je bukvalno zadnja ušla. Prvi smo ulazili, zadnji smo izlazili, međutim, Kijev to nije ispoštovao, tako da svi dogovori posle toga su bili nemogući. Tako da je to je bio osnovni cilj, vezati na sebe nekoliko armija, a zauzimati Kijev niko nije planirao. Bilo je dovoljno doći do njega, začistiti opredeljeni deo teritorije od ukrajinske vojske i tehnike i oni su morali da povlače sva Luganskog fronta ljude da mi ne bi ušli u Kijev. Da su oni znali koliko nas stvarno ima na tom kijevskom pravcu, znači nikad ne bi povukli ljude s Luganskog. Pa prost taktika je idealna. Zašto je ona bila dobra? To je ono vreme kada je ubijen glavni kijevski pregovarač u sred Kijeva kad su ga ubili kao bandita. Ja ne znam za to. Mi tamo nismo imali dugo ni interneta, nismo imali nikakvih vesti. Da, jedino što čujemo svoje i slušali smo njihov radio, pošto se hvatala samo jedna radio stanica. Inače, da završi samo ta tehnika, ta taktika je bila prosto idealna, zato što su oni bukvalno, na každi dva minuta je doletala do nas, doletao je neki artiljerijski snaryad, istrošili su ogromnu količinu municije u prazno, bukvalno u te neke kolone koje su trčale tamo vamo, dok oni nisu skontali šta se dešava, bilo je kasno. Samo jednu stvar da kažem, sam imao sličan problem i verujem da svaki Srbin koji je duže malo bio tamo ima sličan problem. Ruski i srpski su jako slični jezici, to nije kao srpski i engleski. I preći sa ruskog na srpski nije uopšte lako kao što ljudi misle. To ja često pričam ljudima, ti kad kaže snarijad ili tako nešto, liče jezici. Nije ono automatski da prebačiš sa engleskog na srpski, zato se prave te neke greške. Evo, znaš kako, kako ja kažem, ja ruski nisam naučio, srpski sam zaboravio. Evo, pre sledećih pitanja, želim da se zahvalim prijateljima iz DNR Vera što su pomogli da se studiju okiti i u skladu sa ovom majicom. I ovom želim da te pitam o tvom poznanstvu sa Givijem, sa Motorolom i sa Zaharčenkom. Šta nam možeš reći o njima, kakvi su ljudi bili, neku anegdotu možda ili šta god? Da, vidi, što se tiče njih s Motorolom, mi nismo nešto previše sarađivali, zato što su oni bili šturmoviki kao i mi. Sa Givijem smo sarađivali više, zato što je on artiljerac i uglavnom je pokrivao neke naše pozicije. Mogu da ispričam, na primjer, kako nas je spasio, baš moju grupu. Spasio me dva puta, bukvalno nekoliko desetina minuta pre smrti. A za Harčenko mi smo se baš družili. Ja sam bio čovek koji se bavio obezbeđivanjem svih njegovih javnih nastupa. Znači, moja snajperska grupa je obezbeđivala sve to i ja sam to organizovao i kontrolisao. Na nekim od tih nastupa sam sreo i naše Srbe koji su... neke naše Srbe koji su dolazili tamo političare na dan Republike, na dan Donjecke Republike ili 9. maja. Motorola je bio sasvim običan čovek, znači običan čovek bestrašan, znači on se realno ničega nije bojao, on je svuda išao sa svojim borcima. Nekoliko puta je, na primjer, mene opominjao kad ja idem bez šlema ili idem bez pancira, u stvari cela naša grupa je snajperista išla tako, a kako vi tako idete, tako ne sme, to je rat. I on je uvek imao svu opremu na sebi. Rekao, pa vi ste pešadija koja skreće tako, vi ne morate da puzite, ne morate da se mlatite komiko, znači to sve drugačije. I onda smo i ulazili u neke drugarske sporove. Uglavnom smo se sretali oko aerodroma na devetoetaški tamo, kad je trebalo obaviti neke zajedničke zadatke, ili kada su se oni spremali na šturm, a naša grupa je trebala da obavi izviđanje, da im donese podatke šta se dešava na tom terenu gde oni šturmuju. Čovek je stvarno bio bestrašan i bio je legenda. Znači, uhvatili su ovoga koji je postavio bombu u lift. Mnogi su često su pričali o tome kako je moguće postaviti. Evo, u toj zgradi gde on živeo, to je ogromna zgrada, tamo je živelo nekoliko stotina ljudi, niko ih nije kontrolisao. Ljudi na Donbasu mnogo veruju svojima i njima je u početku bilo prosto neverovatno da neko njihov može
da se prode i da za novac ubije nekog svoga. Znači, uvatili smo tog čovjeka, on je za 5000 dolara postavio bombu i ubio Motorola. Znači, tako da, nažalost, završio je mnogo brzo tu svoju vojničku karijeru, a sigurno bi napravio veoma mnogo da je ostao živ. Samo da podsjetimo mlađe gledaoce ili možda ljude koji ne znaju, Motorola i Givi su heroji Donjecke narodne republike, a Zaharčenko je legendarni predsjednik Donjecke narodne republike. Ja sam bio u Luganskoj narodnoj republici, gdje je Zaharčenko bio 10 puta popularniji nego Plotnicki. To ja mogu svjedočiti o tome. Znači, baš se radi o legendama. Givi je bio, na primjer, suprotnost. Dok je Motorola uvijek bio ozbiljan, ne znam, tamo u 90% slučajeva kad smo se sretali, on je bio ozbiljan, a Givi su uvijek šalio, uvijek se zvezdo, pošto sam i ja takav šaljivđija bio, koliko god je bila teška situacija, ako kreneš u dogovor o tome šta treba da radiš, računajući da oni nisu imali neki veliki borbeno iskustvo do toga, i što je jako bitno, jedan i drugi su prihvatali savete. Dok mnogi oficiri, na primjer regularne ruske armije, kad je počela SVO, prvo što pitaju, kao, a gdje si ti završavao vojni fakultet? Pa rekao, nisam nigdje, pa nemamo šta pričam. Pa vi, desit će se to i to, zbog toga i toga. On kaže, nisi završio fakultet, dođe. I onda kad se to desi, on kaže, pa kako? Pa rekao, druže, pa... Znači, Ukrajinci su učili, ukrajinski oficiri, učili su istu školu što i vi ruski. Znači, oni znaju šta ćete vi da uradite. Morate, ako hoćeš da pobediš, moraš dobro da izučiš neprijatelja, da ga znaš. Vi znate, oni znaju vas. Morate raditi sasvim drugačije. Tek posle mnogo, mnogo vremena, sad već kad su neka ozbiljna savješćanja, gdje, na primjer, o Vuku smo pričali, stoje tri generala traže savjet od njega. Tri generala, eto, to nije mala stvar. Upucan vojnik, iskusan vojnik. Da, iskusan vojnik. Kao 10 neiskusan. Da, i to se promenilo. A Givi, na primjer Motorola, oni su uvijek bili spremni da saslušaju. Nekad se saglase, nekad se ne saglase, ali uvijek se dolazilo do kompromisa. Na primjer, bilo je, znači 2015. Oni su to nazvali krvava pasha ili krvavi uskrs, Ukrajinci. Boga mi našu, jer su bili poprilično veliki gubici. Mene su poslali sa još jednim, njemu pozivnoj Dušman, da pomognemo borcima bataljona Vostok na Žabunjkah. To je na aerodromu. Znači, ova pista, mi smo s jedne strane, oni su s druge strane. S tim što je sa naše strane bio i betonski zid. I ja sam imao tada snajpersku pušku sa teplovizionim precelom, zato su me i pozvali tamo, jer inače u to vrijeme njih bilo jako malo. I očekivao se napad sa druge strane, znači naša kontrarazvetka radila je dobro, otprilike smo znali uvijek kad će da krenu neki ozbiljan napad. Tada su prvi put zašli na našu teritoriju Poljaci, i to sa velikim brojem, znači samo su bukvalno Poljaci krenuli napred. Prvo je pešadija krenula na našu stranu, međutim, verovatno nisu očekivali da će biti neko sa snajperskom puškom i teplovizorom. Imali su prosto nenormalne gubitke u roku od 3 minuta. Ti koji su ostali živi povukli su se nazad i zatim su krenuli da obilaze sa druge strane. Tamo su bili borci iz podrazdeljenja Francuza, Legion se zvao, i drugo podrazdeljenje bataljona Vostok. A naša grupa bila Da, Šok je bio kod njega, ali Šok je došao kasnije, ovo je bilo ranije. I oni, znači, krenuli su s te strane, tamo su bila ozbiljna naša podrazdeljenja u sastavu dve rote, a nas je bilo vamo svega šestorica, četvorica momaka iz bataljona Vostok, imali smo nekoliko RPG-a, jedan DŠK i svoje naoružanje. I kako su oni krenuli s druge strane, ozbiljnim silama, tamo sa nekoliko tenkova, sa nekoliko BVP-a, mi smo non stop tražili da nam daju podršku, znači da krenu prema nama, da nam pomognu s tenkovima. Međutim, kako su bili minski dogovori, tenkovi nisu mogli da se nalaze u blizini Donjecka, bili su dalje 60 km. I oni su nam govorili da moramo da izdržimo, ti položaji moraju da se održe po svaku cenu, i inače gubimo aerodrom, ulaze sa boka na aerodrom i tu je kraj.
A da krene pešadija u pojačanje nije mogla zato što je artiljerija, njihova artiljerija tukla žestoko ceo taj reon iza naših leđa. Prvo su bukvalno uništili grupu Francuza, tamo niko živ nije ostao, oni su se tukli do posljednjeg. Zatim su sa dve strane udarili po tima iz Vastoka, momcima koji su bili tamo, je bilo mnogo ranjenih, ali su i ranjeni uspevali da se bore i zatim su krenuli prema nama isto iz dva pravca. Opet su pokušali pešadijom, tamo nisu mogli da prođu, opet su imali velike gubitke, otišli su i onda su krenuli s tenkom sa dva transportera. Neki momak iz bataljona Vastok je s tim RPG-om gađao kao snajperskom puškom. Znači na nekih 500 metara je uspeo da spali oba dva transportera. Tenk je tamo tukao po nama, imali smo trojicu ranjeni, ali nismo se davali. Onda je on povredio gusenicu tog tenka opet sa RPG-om i mi više nismo imali municije za njega. I jednostavno smo zvali ove, ljudi dolazite nekako u pomoć, znači nema šanse, gotovo, imamo samo streljačko naoružanje. I još nekih 20 minuta smo se tukli s pešadijom, bukvalno je završavala municija, više nismo imali. I onda u to vreme već sa njihove strane dolaze još dva tenka i dva transportera i mi shvatamo da je tu kraj. I po nama jednostavno su spustili dole i očekivali da dođu bliže, zakidamo im ručnim granatama koliko imamo i to je to. I počeli su da pucaju po nama iz transportera, tenkovi su bukvalno jednu za drugom gađali, ceo taj zid okolo su srušili, nas dvojica smo ostali celi, malo kontuženi, a četvorica su bili ranjeni. I u tom trenutku čuje se pucnjava iz tenkova, međutim ne leti ništa prema nama. Ja provirujem gore i gore i tenkovi njihovi transporteri i odande idu tri naša tenka i pravo po njima tamo ih. Bukvalno sve što su oni svu noć radili, Givije, znači bez naređenja, bez razrešenja, bez ikakve dozvole, uzeo svoja tri tenka s poligona koji je bio 60 km od Donjecka, došao dotle, bukvalno uništio celu tu grupu, poterao ih je zatim dalje. Svi koji su bili tamo, to je prosto tamo bio ad za njih. Takve gubitke nisu imali, ja mislim, do tada nikad za jednu noć. Ogromnu količinu su ljudi izgubili, zatim smo našli tamo mnogo poljskih pasoša, bilo i drugih inostranih dokumenta. Neki su preuzeli ta dokumenta gde je završilo, ne znam, ali uglavnom Givi me je tada spasao, a pre toga je to bilo na jednom na ovome, kako se zove, na Debaljcevo. Međutim, hteo sam da kažem kakav je to čovek, znači, bez naređenja, bez ičega. Znači oni svo vreme posle mi razgovarali, rekao, druže, pa ti nisi plašen, znači ipak ti ministar odbrane daje naređenje da ne smeš da ideš da teraš tehniku. Kaže, šta me briga, šta mogu da me zatvore? Kaže, vi ste meni važniji od svakog ministra odbrane. I onda sam da potvrdim tvoju priču, da potvrdim tvoju priču, možda će ljudima delovati čudno, ali zaista su tenkovi i sve preko 100 mm u Lugansku su stajali u Krasnom Luču, što je ja mislim takođe nekih 60 km od Luganska. Za Donjeck ne znam, ali znam da je u to vreme, posle Debaljceva, to je prvi Minsk posle Debaljceva, zaista sav oklop bio udaljen od prve linije. Da, bilo je daleko. Pa verovatno je nešto bilo negde u gradu sakriveno, ali nisu smeli, jer tamo su, kako je bilo, bio je prvi armijski korpus, to je, imate prvi armijski korpus i bilo je ministarstvo MVD, to je policija. Da, i bili unutrašnje vojske. Bili smo mi koji smo se počinjavali za Harčenku, a Givi je jedan od tih koji se počinjavali za Harčenku. I on i Motorola i moja grupa. Znači, mi se nismo počinjavali ni armiji, ni MVD-u. Radili smo zajedno sa njima, ali naređenja smo dobijali isključivo od Harčenka. A Givi, kad su u pitanju bili vojnici, on nikog nije šljivio 2%. Znači, moji vojnici su u problemu, moji drugovi su u problemu, ja idem napred, pa šta god da mi kažu, kakve god da su posledice posle toga. Pravi vojnik, pravi komandant. Ljudina je bio. Ali on se, nažalost, poginuo je tako kako je poginuo. I njemu šmelj prileteo u prozor, ako se ja ne verujem. Njemu su postavili jednu bombu unutra, bila je jedna žena koja je radila na Ukrajince, posle toga je dokazano, koja je radila kao doktor kod njih, ona je postavila jednu bombu u kancelariji i javila je kad je on u kancelariji. Znači ona je aktivirala tu bombu i još je doleteo
termobar sa ulice u prozor. Tamo idu kola non stop, to niko, na čovjek se zaustavio, ispalio i otišao. Njih nikad nismo uvatili, jedino je posle preko njenog telefona, pošto je uđen u stan, nađeno da su ona dogovarali i održavala vezu. Jasno. A za sledeće pitanje za Kravčenko je prosto bio legenda. Znači on je da, bio... da, i u Lugansku je bio 10, ma ne 10, 100 puta popularniji od Plotnickog. Znači čovjek koji je, mi smo supruga često njegova je ratovala. Njegova žena je ratovala, također, ako se ja dobro sećam. Da, u početku rata jeste, da. Mi smo razgovarali često, ja strudio da mu ne smetam, jer ipak on je, znaš, predsednik države, šta će ja da ga mešam. Međutim, on kad je čuo da čuje od, u nekim kafićima da sam ja došao tamo s Mališom, onda on dođe u kafić i ne, hoćeš, nećeš, moraš da razgovara. I sedeli smo i dugo smo razgovarali, često smo pričali, stvarno je bio ljudina. I njemu se bukvalno ta vlast srušila na glavu, on to nije hteo. Ali se trudio da to ispuni maksimalno dobro. Znači, našao je dva savjetnika koji su bili ekstra ljudi, pravilni, pametni, političari, znači, stvarno su bili dobri. I on je često je bio u narodu, znači ima problem neki sa cenama, on ode na pijacu direktno tamo da vidi šta se dešava, da se reši problem. Ima problem, ne znam, s humanitarkom, ide on sam da rešava, ima problem, nema lekova, ide on sam. Mi, na primjer, kad smo zauzimali Avdejevsku prom zonu, nas 24 ili 26 je bilo tada ljudi, i skoro svi su bili ranjeni, znači on je obišao posle toga svakog našeg ranjenog u bolnici. Da, očem, carstvo nebesko herojima, nekim je spokoj duši. Ajmo na sledeće pitanje. Ti si od 14. na snajperu. Ajde malo približi ljudima neke osobine, ne znam, od SVD-a do Vintoreza, do krupnokalibarnih, ova 98. SV, ili Ortiz, šta ti se najviše sviđa, koja je, kakva, svoje mišljenje daj o tome. Uglavnom ljudi povezuju snajperistu, znači čovekom koji sedi negde daleko i odatle puca. Međutim, moja grupa je bila razve diverziona grupa. Znači, naš zadatak je bio izviđanje i diverzije. Ja nisam uvek nosio snajpersku pušku sa sobom. Ja sam imao pet puljevih ranjenja, kako se to kaže na srpskom. Pet puta te metak zakrčio. Da, metkom, da. I to je svaki put bilo veoma blisko, znači jednom bukvalno mi je cev bila na stomaku, kad je prošao kroz grudi ovde, kad je ušao sa leve strane, to je bilo s 2 metra. Znači, to je jako blisko i tu nije korišćena snajperska puška, koristili smo automate, mi smo često ostavljali snajperske puške i koristili automate. Ali se i radilo kao snajperista. U to vreme smo imali SVD dok... ja sad ne znam tačno koje godine, kupio sam od Ukrajinaca. Inače, moj naparnik, Mališ, koji je bio tamo, on je služio u ukrajinskoj armiji, bio oficir i imao je dostup prvom stepenu državne tajne. Znači, bio je poprilično visoki oficir. I on je ostao na vezi sa mnogima i mnogi su na toj strani i tada i sada podržavali nas. I često smo mogli da kupimo od njih svašta, kupovali smo BTR, ja skupio jedan BTR za svoje pare, na primjer, mogli su kupimo tank, svašta nešto. I jednom prilikom su rekli, dobili su kao humanitarnu pomoć snajpersku pušku Sako TRG 22, to je 308. kalibra, inače to je najbolja snajperska puška u tom kalibru na svetu. I tražili su... Srpske specijalne jedinice, srpske specijalne jedinice koriste. Da, ja znam, 72. je koriste. Da, finska puška. Da. I jedino kod nas se koristi sa preklopnim kundakom, ovde je bila sa fiksnim kundakom, što se meni mnogo više sviđa. I kupio sam pušku tada za 8000 dolara tu. Za mene i dan danas je to jedna od najboljih pušaka koje sam koristio. Inače, imao sam i Orsis, običan Orsis lovački, to smo kupili isto od Ukrajinaca, pošto Orsis prodavao kao lovačko oružje svuda. Zatim jednom prilikom u restoranu ovome... Je to, izvinite da te prekinim, je to pricel šestodokatni ili kako? Ne, to nije pricel, to je Orsis, to je puška. Ne, na njega šta ide? Na Orsisu sam ja imao Dedalov, to je ruski pricel.
od 5 do 20 krata. Sad zavisi od distance, tamo to je bio precel druge foskalne ploskosti, znači mnogo dobar precel za tu vintovku, je bio ekstra. I posle toga sam imao sam još Night Force, međutim on je bio već na Orsis T5000, znači to je vojna puška. Jer ja i Zakarčenko smo imali neki mali spor. Ja sam se 2016. čini mi se posvađao s ministrom odbrane, svašta sam mu napričao, uzeo sam tad medalje i ordene koji su mi dali oni iz ministarstva odbrane, 26 ih je tačno bilo, sve sam ubacio, prve sa što sam imao kod sebe bacio sam mu tamo, bukvalno na njegov sto, otišao u kasarnu da uzmem druge i posle toga me niste li pustio ministarstvo odbrane, ja ih bacio pred vrata tamo i otero ga u tamo, već mu napričao svašta. I posle toga Zaharčenko me non stop govori, da, izvini, zašto se izvinim kad sam u pravu. Ja mogu da se, kad nisam u pravu, ja ću se izviniti, nije nikakav problem. Znači, pogrešio sam, svakom se dešava, se pogreši, izviniš se i dobro, teraš dalje. Znači. I onda jednom prilikom kad smo obavili jedan poprilično dobar posao, da kažem, on je došao, ja i Mališ smo sedeli u restoranu Separatist i Semjon Pegov je tamo radio intervju sa mnom. I dolazi Zaharčenko. To je Vargonzo, da. Vargonzo, da, da, da. I isto nenormalno, čovjek boš sačuvaj, u pozitivnom smislu. I dolazi Zaharčenko tada u restoran, naravno mi sedamo da pričamo, a on me do tad me Zaharčenko nagovarao opet da se izvinim ministru odbrane, da uzem sve svoje te medalje, ordene nazad, ja naravno nisam hteo i kao, pa šta mogu da uradim za tebe? Rekao, ja sam čuo da ste dobili Orsise T5000, znači to je prava vojnička puška, znači snajperska puška, 338. kalibra, rekao, dajte meni jednu takvu pušku. I on mi je dao tada dve. Tako da sam tako došao do Orsisa, a zatim kad je počela SVO, dobili smo Labajeve, međutim malo smo ih koristili, pošto smo uglavnom, borbe su bile previše bliske, bukvalno snajperska puška nije nam ni trebala za ništa. Sa Orsisom si na krovu onome, što ti je slika ta na... Da, to je slikala Olja 9. maja kad smo obezbeđivali paradu u Donjecku. Evo, ako sticam okolnosti, sam upoznat sa tvojim sadašnjim radom. I da prelaziš, da pojasnim ljudima, to je kao kada bi Portugalac iz Varšave išao u Beograd da vozi nekog Paris pa da se vraća u Varšavu. Ti prelaziš po 2000 km kolima, je li da? Pa u jednoj turi otprilike 3000 km. Imam 1500 km od Moskve do baze i 1500 km. Reći nam ukratko o tvom radu sada sa Srbima i kako to? Vidi, znači tu se, ja sam u novembru mesecu imao ponovo ranjavanje na Marinki. Pored Donjecka doletela je granata, poginulo je 7 boraca i ja sam ostao živ, opet nemam pojma kako. Međutim, kontuzilo me je teško, 2 dana bukvalno nisam mogao doći sebi, nisam znao gde se nalazim i noge mi uopšte nisu radile nekoliko dana. I posle toga sam mislio sve, gotovo je, više stvarno ne mogu, pošto meni leva ruka uopšte ne radi, ja sad ne mogu ovako prosto da je držim minut, nema šansa, znači rame otpada, leđe, boli glava, boli svašta nešto i planirao u penziju. Međutim, kad je Putin dao dozvolu da dolaze stranci, a meni je pre toga veoma mnogo ljudi pisalo iz inostranstva da žele da dođu, ja sam to naravno pisao u dokladima i slao i u Ministarstvo odbrane i u kabinet predsjednika. Zatim su me zamolili posle njegovog rešenja da se ja bavim inostrancima, znači da ih zovem, da organizujem njihov dolazak, da se organizuje mesta za obuku, no, svašta nešto. Uglavnom, ja prvo nisam očekivao da će biti tako mnogo ljudi, ja sam mislio da će dođe možda 50-60, maksimum 100 ljudi i na tome će se sve završiti. Međutim, to je bilo prosto strašno. Znači, bukvalno spavanje u autu non stop, a sa mojom kičmom to baš ni malo nije bilo prijatno. Zatim vozanje tamo vamo i kući žena, ja ne znam, joj treba dati stvarno orden zato što je istrpela. Kroz kuću je prošlo pa preko 200 ljudi. Znači ona je svakog nahranila, napojila,
za svakim je trebalo oprati posteljinu, oprati sudove, nikad jednu reč nije rekla, nikad jednu reč. A još šta više, meni je plata kao oficiru bila 268.000 rubalja, ja sam mesečno, znači, trošio preko 400.000. Ono što je ona zarađivala kući, radeći sa ovim našim mesom što radimo, ja sam i od toga novca uzimao da bi mogao da ispoštujem sve što je trebalo. Jer komanda nikad nije plaćala te neke propratne troškove. U stvari, po ideji je trebala da plaća, ali nisu. U principu nismo ni tražili, važno je bilo da posao završiti, imalo se mogućnosti, hvala Bogu. U početku su i naši ljudi pomagali, posle toga kad je sve krenulo kako treba, više nismo ništa ni tražili za pomoć, sad je sve to lepo organizovano i sad već ima nekoliko grupa, u stvari ne nekoliko, ima četiri grupe, prvo je bilo tri grupe po četvoro ljudi, sad ima četiri grupe po troje ljudi koji rade taj posao koji sam radio ja. Znači ja, imao sam pomoćnika Branka i Ljoša je kao dobar građanin Belorusije besplatno pomagao kad nas dvojica nismo uspeli da stignemo. Jer kad sam ja na terenu tamo, kako da stignem da pokupim čoveka, nekog odvezem, dovezem, tako da otprilike je to bio osnovni posao. Sad polako to prebacujemo na druge, pošto želim da se posvetim svom poslu, jer uspeo sam malo i da se zadužim za ovo vreme i jednostavno fizički ne mogu, pošto evo ja sad sedim i kad budem rešio ustanem iz stolice, moraju dođu Ljoša i Lena da me podignu. Znači, bio sam na poligonu pre neki dan, pokazivao kako treba pravilno ležati, puzati i pucati i jednostavno su izneli iz poligona, pošto u vatlu u kičmi nisam mogao da se mrtne. Tako, nije više to za mene. Hoćeš da ratuješ, moraš budeš zdrav. Koliko ja god hoćeš... Ja sam živ sve dok toga što ti pričaš, jer ne znam da znaš situaciju, pre jedno, ne znam, par nedelja mene pozvao drugar Rus, moj saborac koji je bio, i ja ne video poziv, kad ono, op, neki Srbin mi se javlja sa njegovog telefona i kažem, ja u problemu sam, niko me ne razume, i opljačkan sam u Istanbulu ili tako neku neprijatnost je doživeo, i onda sam ga video kroz dva dana kod tebe, ono jagnje kad ste pekli, moj Sremac. Njega nisu, inače s našim ljudima je dosta teško, ali ja znam kako je meni bilo teško jer sam bio sam. Ja sad trudim da im olakšam maksimalno koliko to mogu. Međutim, neki to zloupotrebljavaju, neki, ali većina ljudi su stvarno iskreni i pošteni. Većina, ogromna većina. I zbog nekoliko koji naprave problem ne treba na sve gledati da su svi problematični. Tako da ima takvih ljudi. Taj Sremac je, na primjer, tražio da ga iz te jedinice gde je došao među Ruse, da ga odvedu među Srbe. Nisu hteli da ga puste. Potpisao je ugovor. Kad potpišeš ugovor s ruskom armijom, to je kraj. Onda se ja uspeo preko nekih svojih veza da ga ipak puste. Oni tamo ljudi bili u šoku na Kubinki kad su im rekli da ga otpuste. Pa kao, kako je to uspeo? Doveo ga kod naših Srba. Bio je tamo dva dana, posle toga se ja vraćam opet na poligon, dovozim nove ljude, neke naše kojima je završio ugovor, vozim za Moskvu i ono će se vrati. Mene ovde ne razumeju, me ovde ovako, onako, majko, ako se ne ljuti, da se ljuti, moćeš tamo, vamo, tvoj problem. Ne mogu iz BDV-u je živi, zdrav, neka pa ja znam gde je, poslao mi je poruku. Posle toga je otišao opet kod nekih Rusa, s njima se valjda tamo nekako uspeo snaći, ali ima takvih problema, ali ne mogu ja reći da je to problem, svako traži nešto svoje, ljudi ne shvataju, izvini sam završio, znači dolazite u rat, tu ne postoje pravila, ne postoje pravila, znači sve se može promeniti iz dana u dan, niko vam neće dati neke posebne uslove, za posebne uslove moraš da daš mnogo krvi, mnogo hrabrosti, da bi imao prava nešto da kažeš i da to Rusi shvate ozbiljno. Sve drugo, ti si jedan običan stranac koji je došao, znači običan vojnik kao i svaki drugi. Tako da, mene mnogo morate ljudi shvatiti. Zvalo, obratilo mi se na mrežama, ja sam rekao, ja stvarno se time ne bavim. Mnogo me ljudi pitalo za savjet, ja sam svima rekao, ne umničite, nemojte se praviti pametni. Šta radi ovaj levo, šta radi desno, to je vi radi. Pitanje za tebe, kad smo već u temi. Ja sam prvu platu tamo dobio od 15.000 rublje, nakon 10 meseci, 15.000 rublje. Kad si ti prvu platu dobio? Ja sam prvu platu dobio sredinom 2016. godine.
O, ti si čak i posle mene, ja sam pre tebe dobro pozvao. Da, znaš kako, kod nas koji su bili u prvom armijskom korpusu... A izvini, koliko je bilo? Koliko je plata? Isto 15? Ja sam imao 25.000. A ti si bio već oficijer? Da, ja sam bio kapetan u to vreme. Prvi armijski korpus je počeo da dobija platu negde, pa kad i vi, u Lugansku? Vi ste bili drugi armijski korpus, a kod nas je bio prvi. Kod nas su neki počeli, za novu godinu su dobili 15. prvu platu od januara, a mi smo čak premašili IHK među poslednje. Da, da. Pa tako nešto, znači, ja tačno ne znam. Znam da su se naši žalili, kao poviju u korpusu dobijaju platu, a mi ne dobijamo. I mnogo ljudi, na primjer, iz te jedinice koja se počinjavala za Harčenku, otišlo u korpus i policiju zašto su tamo imali plate. Koliko toliko imali su. Međutim, ja sam došao sa poprilično svoga novca, tako da nisam zavisio. I u to vreme se moja knjiga poprilično dobro prodavala na teritoriji Rusije, tako da smo mi imali solidno finansiranje tamo. I neki naši ljudi, ja ne mogu da pričam ta imena, slali su novac i oni su bili upućeni gde je taj novac slao. Mi o tome nismo pričali ništa javno. Međutim, kad se kupilo to zašto su oni novac dali, njima je poslat video skupovine, računi, sve kako je bilo, da ne bi bilo sutra pitanja, i tako da su naši ljudi isto pomagali. Pa smo nekako i bez plata izlazili na kraj. Uglavnom, tad se ratovalo za ideale i nakon nekog vremena smo kopejke dobijali. Kad si pomenuo tvoju knjigu, hvala ti što si pomogao pri prodaji moje knjige, što je oglašavaš na Telegramu, i želim da ti kažem da mnogo ljudi, jako mnogo ljudi pita gde može nabaviti tvoju knjigu. Vidi, ona u Srbiji je zabranjena u svim knjižarama. Jedino može da se nađe direktno, da se obratite knjižari Vesna Pešić i sinovi, pošto je ona štampala tu knjigu. Neki su pričali da su oni finansirali, ne znam, ja, nije tačno. Vesna Pešić je sve kompletno finansirala i štampala. To nije ona Vesna Pešić na koju većina misli. Nije političarka, to je Vesna Pešić koja se bavi izdateljstvom. Znači, ona je, firma joj se zove Vesna Pešić i sinovi, i ona je i redakciju izdelala knjige, odredaktirovala, štampala, i kod nje može da se nađe. Znači, njoj se možete obratiti, a tvoju knjigu, naravno, ti si čovjek koji je bio ovde. Znaš, svi ljudi koji su bili ovde i koji mogu da se podele neki opit, ja se uvek rad da pomognem. Meni je drago, ljudi pozitivno reaguju, baš kažu da je dobra knjiga. Pa imaš dobar predgovor u knjizi. Ne, nećemo, a da ti iskreno kažem, meni je predgovor odličan. Ja sam duboko zahvalan na predgovor. Zaletio mi ekran opet. Brate, zaledilo. Neki brate, zaledilo me sada, evo ga. Ja te čujem, ne moraš bubicu da drneš. Rekao, ja se uopšte nisam šalio, ja ozbiljno kažem da je predgovor na knjizi odličan, tako da... Jeste, ja kvalitet, ja sam prezadovoljan. I svi mi kažu, knjiga je savršena. I važno je... Pitanje koje meni možda je vrh ovog intervjua. Ti si pravi čovjek da da svoje mišljenje. Koliko su svi srpski dobrovoljci od 14. pa do braća koje su sada u ratu, na svom mikrom nivou doprineli da sada svaki Rus zna da tamo negde postoji narod, da postoje Srbi koji su braća kad je najteže. Znači, ukupni doprinos svih srpskih dobrovoljaca i tvoje mišljenje, recimo, šta će Rusi za 50 godina učiti u školi o Srbima? Tako, uopšte. Da, vidi, mogu ti reći da grešiš. Kad kažeš mikro, znači nema mikro, svi ovi koji su došli ovde, ne, znači, od početka do danas, svi zajedno, to je makro, znači učinili su mnogo, veoma mnogo. Računajući od 14. godine, no, aj sad, meni tako glupo da ja pričam o sebi, međutim, mene ovde računaju kao bukvalno legendoj nekoj od tih borbenih dejstava. I gde god se pojavim na televiziji, oni tako i pričaju. Ja prosto računam, jedno sam radio posao koji je trebalo. Međutim, ja se trudio svuda gde god sam mogao da naše ljude izbacim na vrh. Znači, da im pokažem Rusima da još ima takvih ljudi, da još ima dobrih. O mnogo tome se ne priča, međutim, Rusi ovde to znaju. Gde god sam mogao, pričao sam u zatvorenim krugovima, ali to su veoma ozbiljni zatvoreni krugovi. Naprimer,
imaju zatvorene političke diskusije gde dolazi mnogo ljudi iz državne dume, dolaze ljudi iz Saveta federacija, gde se vode veoma ozbiljne diskusije. Naprimjer, kad ja idem često da predajem u vojnim učilišćima, kako se to kaže, na vojnim akademijama, na školama FSB-a, tamo, pograničnika, često sam njihov gost i uvek pričam o nekim herojskim delima koja su napravili Srbi, a stvarno su napravili mnogo herojskih dela. Da se pohvalim, naš jedan Srbin ovde, Vuk, on, mi smo došli, na primjer, ja sam došao kao dobrovoljac, a on je odmah otišao u armiju. On na današnji dan ima 4 ordena mužestva. Mnogi Rusi to nemaju, on ih ima. Znači, to su ljudi kojima se mi ponosimo, a Rusi će, oni već sada nas unose kao Srbi u knjige. Zašto nas ima najviše? Računajući inostrane dobrovoljce i dobrovoljce, na primjer sad kad je načeo SVO iz SNG, to su bivše sovjetske respublike. Ide. Ubeđivo da se ima više, da izvinite. A da, ja mislim ti reče za led. Da, ima nas najviše od svih i Rusi, pričam i o običnim narodima i o političarima, ja sad ne mogu da pričam o nivou političara ili ljudi iz Ministarstva odbrane s kojima sarađujem, oni dobro znaju i moja jedina je molba da ne obraćaju pažnju na to šta radi vlast, da se obraća pažnja šta radi narod i koliko je naš narod spreman da žrtvuje, znajući da ulazi u veliki problem sa matičnom državom kad dolaze ovde kao dobrovoljci. Sve oni to znaju, sve dobro znaju i ima mnogo pesama koje su napisali, naprimer ima pesama koje su Rusi pisali o mene, tamo opevali u pesmama. Ima o inostranim dobrovoljcima, sad Julija Čičerina pravi pesmu, Vadim Samuilov je pitao za savet, to će da pomene neke imena naših boraca, ja sam naveo tamo, nadam se da će taj projekat da se završi. I u budućnosti, naravno da će sa ovolikim srcem da pričaju, ovolikim srcem da pričaju o srpskim dobrovoljcima. Ajde odmah da se nadovežemo na ovaj, da pomenemo poginulo braću koja su dali živote da bi... Pa Marko je poginuo 2017. ili 18. Ja o tome nisam pričao, mislim nikad, evo sad ću reći prvi put. I sa onoga što smo dobijali neki novac preko YouTube-a dok je bila monetizacija, brinuli smo se o njegovom sinu i od toga, od svog novca. Ovde brinuli smo se, ima jedan čovek iz Švajcarske koji mu je takođe pomagao, dok se njegova bivša žena nije udala. Znači ona kad je rešila suda je zvala me, pitala je da li se mi ne bi ljutili, rekao to je tvoj život i Marko bi hteo da ti ne sada se obučeš u crninu i budeš u crnini do kraja života. Treba nastaviš da živiš zbog sebe, zbog deteta. I posle toga naravno muž je preuzeo brigu o porodici. Zatim poginuo je Lesa, Dimitrije, da, Saša Jojić. Ja inače s imenima posle ovih poslednjih kontuzija sve teže i teže sve popamtiti. Posle toga je poginuo jedan od momaka koji je otišao bio iz Luganske republike, on je bio sa Počučom u toj prvoj turi, posle nekih tamo sranja što je Počuča napravio, njih su isterali iz Luganska. Ja sam mu pomogao po pitanju karte da se vrati u Srbiju, međutim on je rešio da se vrati nazad, vratio se u Lugansk, imao je nevestu tamo, nije se oženio, ali se pripremao da se ženi. Kako je što Stefan Trijević, da su ono nevestu? Da, Stefan je u pitanju. Da, on je poginuo je bukvalno na izlazu iz transportera kad je izlačio drugara, njima je transporter pogodio Ptur, izlačio ranjenog druga i tada je poginuo. Zatim u Wagneru su poginula dvojica naših momaka, ne znam da li je da pravilno da pričam imena ili nije, ali ajde. I poginuo je jedan dobrovoljac koji je došao kod nas u jedinicu. On je sahranjen ovde, pošto je čovek muslimanske veroispovesti. Njegovi roditelji su bili, došli su ovde, bili su protiv toga da se vozi u Srbiju, da ne bi imali problem sa svojim meštanima tamo. Pošto mnogi tamo meštani muslimanske veroispovesti iz tog kraja ne podržavaju Rusiju. I rešili su da ga sahrane ovde do nekih vremena kada
će moći da prenesu grob tamo. Sahranjen je sa svim počastima. I to su svi ljudi koji su poginuli ovde naši. Neka im je laka crna zemlja, stvarno su sve jedan je bio jedan bolji od drugoga. Znači, momci stvarno ekstra bio. Nedavno sam čitao neki tekst na temu PTSP. Čega? PTSP, ovo je post-traumatskog stresa. Aha. Pisali su ruski akademici. I tamo se kaže da svaki peti veteran, kad se rat završi, traži priliku da ode u neki novi rat. Ovo je samo bio uvodno moje pitanje. Koliko je važno imati spojku u Rusiji, gde bi jednog dana, sad bi ja trebao da kažem ne daj Bože, ali ja bi kažem daj Bože, da se sjurimo na Kosovo, koliko je važno imati spojku u Moskvi, gde bi 20% od milion učesnika SVO je ogromna cifra, pa nek dođe svaki deseti od 20%, pa je to opet 20.000. Koliko je važno imati spojku u Rusiji, imati čoveka koji bi mogao to organizovati, ostvariti kontakt i podići sve to na viši nivo? Vidi, posttraumatski sindrom on je kod mnogih ljudi. Naprimer, svi moji borci, znači svi borci koje se ja obučavao od 2015. do 2018. godine, a njih nije malo, jedan je samo poginuo, svi drugi su živi i niko nema problema sa tim. Zašto? Zato što s njima treba raditi kao s ljudima i psihološki ih pripremati za sve to. I psihološki ih pripremati da izađu iz rata. Znači, kad se rat završi, da ti nemaš tih problema. Ne pravi zločine, problema nećeš imati. Nemoj da piješ, problema nećeš imati. To je problem kod Rusa. Rusi vole da popiju i s tim se nikakav problem ne rešava, ali dovodi do problema u budućnosti. I poveruj meni, znači, nikakav taj sindrom neće zastaviti Rusa da dođe, da se bori za Srbiju kad bude bilo potrebno da se vraća Kosovo. Oni će prosto doći zato što su zahvalni za sve to što Srbi rade na današnji dan po pitanju SVO. Ali veruj mi, znači meni, na primjer, naši borci pišu na sve kontakte, na Telegram, kad treba dođu, ja Ruse molim da mi ne šalju tamo poruke jer fizički ne mogu da stignem. Njen četvorica ljudi proveravaju poruke pored mene još. Da bi mogao da pregledam da čovek ne dođe na aerodrom, post ga niko ne sačeka. Nažalost, bilo je i toga. I kako je krenuo problem na Kosovo, hiljade i hiljade njih piše, žele da krenu, da pomognu, hoćeš biti na čelu, rekao, vrate, ja taman da sam u invalidskim kolicima, ako treba, ja idem tamo. Tako da, veruj, znači to i ljudi koji nas stvarno vole i stvarno osjećaju da Srbi vole Rusiju. Znači, mnogi su Rusi, često meni kad pišu ili kad odem negde na televiziju, rekli da neka moja razmišljanja koja sam iznosio su njih pokrenula. Zaledi se. Pokrenula razmišljanja, to je, mislim, poslednje bilo. Zaledi se ekran. Prijatnom porukom. Doktor Marka, da može porodica da bi objavili to. Imam ja to sliku. A to ti je bravo, to ti je ovaj levo što ti. To je bravo. Ti imaš kada... Evo, brate, odledila se. Aha. Aj sad, da počnem iz početka rečenicu. Mnogi ljudi su posle nekih mog istupa rekli da im je moj stav otvorio oči i da su oni tada shvatili, zatim su počeli da izučavaju Srbiju, posebno posle pregleda filma Rat snajpera i posle čitanja knjige Kad mrtvi progovore, počeli su da izučavaju Srbiju i naš narod i rekli su da su shvatili da u stvari ima Srba koji više vole Rusiju nego neki Rusi. I kad su čuli za našu izrečicu Bog na nebu, na zemlji Rusija, oni su bili stvarno u šoku. Tako da sve to zajedno, znači ne da će da povede veliki broj Rusa, nego će sigurno njih, znači mi koji smo ovde, oni će sigurno da krenu sa nama, za nama, ako bude bilo potrebno. Međutim, ja mislim da... Da se ta spojka, da se to digne na neki viši nivo ili...
A na koji viši nivo? Znači, naša država radi sve što može da zabrlja, da pokvari sve to što mi ovde radimo. Šta misliš, da, sledeće pitanje, šta misliš o današnjem Erdoganovom postupku što je pustio komandante nacističkog bataljona Azov iz Turske da se vrate u Ukrajinu, iako je to kršenje međunarodnog sporazuma? Pa vidi, ja sam mislio da će to da uradi mnogo ranije. Ja sam očekivao da će to da se desi pre početka njihovog kontranapada, da bi im to dalo neki moralni podsticaj. Erdogan, ja ne znam da li pratiš, ja imam ve kontakte i pre možda 5-6 dana sam baš napisao jednu veliku statiju o tome da ne postoje drugarske države. Znači, nijedna na svetu država nema druga u drugoj državi. Imaju mogu da druže narodi. Narodi da budu stvarno dva drugarska naroda. A država će uvek raditi u sklopu svojih interesa. I to je sasvim pravilno. Znači, na primer, ja mogu da osuđujem Vučića što prodaje oružje Ukrajini. Ja mogu da kažem, ti nisi u pravu, prodaješ oružje, to je bla, bla, bla. Ali od toga što on tamo radi, on u neku ruku radi i u interesu Srbije, zato što tamo ljudi imaju posao, dobijaju plate i on uvek može da se opravda za to. A isto tako Erdogan može da se opravda kod svog naroda, da kaže, znate kako, pustili smo ih zato što smo imali veliki pritisak tamo od NATO, morali smo da uradi. Znači, političar će uvek da nađe opravdanje za ono što radi, koliko god mi mali ljudi shvatali da je to moralno neispravno. I ja mogu na to pitanje da odgovorim drugim pitanjem. Naprimjer, meni je bilo veoma krivo. Naprimjer, meni je komandir unutrašnjih vojski Donjecke republike i zamenik Pušilina rekao da su streljani ljudi koji su bili osuđeni na streljanje Hrvata, onaj što je bio još neki tamo iz Azova, i posle toga ih je Rusija menjala na Medvečuka. Znači, Rusija je iste te ljude odala, oni su već bili osuđeni na smrt. Znači, nije sad pitanje toliko prema Turcima, ne smemo da zaboravimo šta se desilo ranije. Zato što uvek postoji ta neka trgovina među političarima o kojoj mi nikad nećemo znati šta je i zbog čega urađeno. Mi smo ipak previše mali ljudi za to. Ja tu Erdogana uopšte ne osuđujem. Ja iskreno rečeno stvarno mislio da će pre početka, znači, ovog kontranapada njihovog da ih puste tamo čisto zbog moralne podrške. Znači, jedan, dva čoveka ništa ne mogu da promene na frontu. Da li imaš osjećaj nekad da Ukrajinci strategiju baziraju na novinskim naslovima? Primer, pada Bahmut, njima treba, oni napadnu Belgorodsku oblast, sve novine sveta pišu o tome, ne pišu o Bahmutu. Propadivna ofanziva u Zaporožju, puštaju se ovi ljudi iz Turske, sve novine pišu o tome, niko ne piše kako im je tamo stradao oklop, Bradley, Leopardovi. Vidi, u današnje vreme se vode neki drugi ratovi. Znači, ne možemo to da uporedimo s drugim svetskim ratom, kad su informacije izlazile u jako maloj količini. Danas, na primjer, ljudi hoće da znaju šta se dešava. Mi sad možemo da vidimo bukvalno rat online, znači u direktnom prenosu. Mnogo imate, evo kod mene na Telegram kanalu, sad bih zahvalio administratorima, tamo imate, bukvalno posle sat vremena se pokazuje šta se nešto desilo, gde je bombardovano, gde je spaljena tehnika, to nikad nije bilo. I takođe, time se koriste mnogi, kako vojni, tako i političari, da skrenu pažnju sa nečeg, sa glavne teme. I to rade i razni političari. Naprimjer, mi se nekad koristimo time, specijalno zapuštamo neke novosti koje treba da skrenu pažnju sa onoga što se stvarno dešava. To svi radi. Imaš u Srbiji, naprimjer, kad naša armija krene na Kosovo, to je u stvari skretanje pažnje sa nekih ozbiljnih stvari koje se dešavaju. A u ratu je to nešto sad postalo sasvim normalno. Tako da taj neki novi ratovi koji će da se vode, uglavnom će biti u nivou informisanja i bespilotnih aparata. Znači, ratovi su sasvim promenili. Ono što smo mi učili, sad mora sve se uči ponovo, da sprave nove taktike, i jedna od glavnih taktika sad u tom novom ratu će biti informacija. Naprimer, engleska 77. brigada engleske armije, koja se oformljena i napravljena da se bavi isključivo
informativnim ratovanjem ima preko 5000 ljudi koji rade samo na teritoriju Ukrajine i negde oko 800 ljudi koji su zaduženi za teritoriju Srbije. Znači u Srbiji mnoge stvari prolaze također iz tog razloga što oni pokušavaju pravilno da donesu neku informaciju, da obmanu ljude, da ljudi to ne shvate. Tako isto rade i na teritoriju Ukrajine. To je jednostavno poligon gde oni uče kako će dalje da rade u jednom ozbiljnom ratu koji će verovatno u budućnosti da bude sa Rusijom ili sa Kinom. Pre poslednjeg pitanja za večeras, da pozovem gledaoce da se potpišu na kanal, da ostave like, jer bit će jednom nedeljno kvalitetnih intervjua. Uradio sam, rekao sam tebi, sa Amerikankom koja je dobrovoljac tamo, ona je veteran Iraka i veteran Afganistana, stvarno je se razvezao jezik, stvarno je svašta nešto interesantno rekla. Potpisujte se ljudi i bit će sve okej. Okay. Inače, Amerikanke, ja se dopisivao skoro 2 godine sa Amerikankom koja je obučavala snajperiste u bataljonu Ajdar. Ja sve te prepiske imam, sačuvao sam, napravio sam skrinove. Ona je inače ruskog porekla, mi smo se dopisivali na ruskom preko ve kontakta. I ona ih je obučavala, zašto ona izašla na mene, no, kao i svi ti drugi snajperisti pre nje, koji su jedino ona nije htjela da izađe na Megdan, što se kaže, dok su drugi bili dovoljno naivni da izađu. Pokušavali su da izuče psihiku, psihologiju svoga protivnika, međutim, naleteli su na Srbina, tako da im je to bilo komplikovano. Ali ona je isto veteran rata u Iraku i veoma interesantne. Imali smo veoma interesantne razgovore, nekad smo se satima prepisivali, ja sam u to vreme još bio u ratu, inače u ratu sam imao mnogo više vremena nego sad što ga imam. Tako da, bilo je interesantno pročitati, ja imam sve to oštampano, to je ovako jedna velika kačka. Reći nam ukratko o tim duelima, to uzme se kvadrat na mapi i ko koga ili kako? Pa da, otprilike tako, na primjer, s ovim jednim koji se provlače kroz ceo taj film iz Mariupolja, on je ubio uglavnom civile, mada je često išao i na vojnike. Dogovarali smo otprilike duele u nekom opredeljenom reonu, ali to je poprilično velik reon, pa ko koga nađe. On je uglavnom slao svoje ljude do jednog trenutka dok nije sam rešio da dođe na Avdejevsku prom zonu. Zatim bilo je neki njihov ekstra, tako snajperista, Ded su ga zvali, on je zvao, rekao, druže, zašto zoveš, znači doći ću tamo i to je završeno. Znači. I jednom prilikom sam rešio, rekao, aj dolazim tamo. Sreli smo se u reonu Mariupolja i nije dugo trebalo da ga nađem. Uglavnom njih je bilo 7 koji su priglasili, niko od njih se nije vratio, tako da to je otprilike bilo tako. Mada je bilo interesantnih situacija i bio je neki njihov iz bataljona Azov, najbolji snajperista u bataljonu Azov, najbolji, znači boljeg nije bilo. Oni su ga veličali, bož sačuvaj tamo. On je isto često priglašao na duele. I interesantna situacija, ako mogu ti ispričati tu anegdotu, želiš da čuješ da, kako je on uništen. 7. mart 2018. godina, ja mislim, ili 17. nije ni važno. 7. mart, a 8. marta treba kupiti gomilu ruža, pošto tamo ima 1 milion devojaka, žena u gradu, koje znam po ministarstvima, i ja ovog komandanta iz Viđača rekao, brate, daj idemo negde da pobegnemo odavde samo. Kaj ima tamo, radi u reonu Vodjanova, radi taj iz Azova, zaboravio sam ime, idemo tamo, pa sad idemo samo da izađemo odavde. Znaš. I mi stigli smo 7. uveče, nosio sa sobom 2 puške Orsis T-5000 i tu Sako TRG, s teplovizorima koji su bili ekstra klase, znači mogu sam da vidim do 1,5 km u daljinu, bez obzira da li je magla, da li je šta god da je, znači noć, nema veze. I sad njihove pozicije su 700-800 metara bile od nas, 7. celu noć, 8. ceo dan, 8. celu noć, već 9. jutro, neka magluština se spustila, ja ostavljam ovu pušku s teplovizorom i nas dvojica pričamo, a magla prosto strašna. Rekao, brate, idemo, ne mogu, smrzo sa, stvarno, ono, tamo je jako hladno, tamo su veoma vlažna je klima u tom reonu, pošto je more tamo blizu. I u jednom trenutku, znači bukvalno za 30 sekundi nestaje magla i vidimo grupu ljudi koja ide, njih 4.
I ja dižem snajpersku pušku, u teplovizoru vidim čoveka najviše koji ima onu, nosi futrolu za snajper i ispalim jedan hitac i tu ga uništim. I ništa, niti ja znam koga sam pogodio, sve se to završilo, krenula artiljerija s jedne s druge strane, uveče mi došli u Donjeck i već 10. čitamo izveštaje. Znači tamo piše snajperski duel, njihov taj najbolji snajperista, pogodio dvojcu naši, naši pogodili jednog njihovog, zatim drugog, artiljerije, tamo čitava borba. Ja ovo, ovaj mi dono, dečko, to da mi pokaže naš komandir izviđača, bo kao to je bio, on rekao, kako borba, nije bilo nikakve borbe, vrati, vidio si sam, znači jedan metak oni išli i tako se desilo. I posle se dokazalo, njegov dobar drugar me zvao također kasnije na duel i pokazao mi sve tačke, odakle smo mi pucali, ja mu nisam verovao, međutim imam i tu prepisku, sve mi pokazao i kao ja znam da nije bilo tako kao što pišu, ali mi moramo tako da napišemo, da ne ispadne da im je najbolji vojnik poginuo bez veze, tako zašto je bio dovoljno glupav da hoda uspravno po liniji fronta, bez obzira koliko je to daleko. Vidiš kako se to dešava. I tako se prave neki mitovi, legende koji nemaju veze sa istinom. Jasno. Eto, Deki, za kraj mi ostaje da ti se zahvalim što si prvi gost u podcastu, da ti poželim sreću u daljem radu, da nađeš mir u penziji, da se posvetiš malo sebi i da udaći, bratan. Šta bi ti drugo rekao? Hvala, druže. Be hrani ti, gospodi. Hvala, druže. Želim tebi sve najbolje u tom novom poslu. Ja sam više nego uveren da će to bude dobro. Najvažnije je da imaš pravilne, kvalitetne goste, da se ne baviš nekim trivialnostima kao što mnogi rade. Znači, ljudi hoće da naprave što više emisija, pa onda gube i na kvalitetu gostiju i svega. Bolje pravi jednu emisiju mjesečno, ali da bude tako kako treba. Ako možeš da nakupiš gostiju jednom nedeljno, važno je da su gosti dobri, pravilni, da znaju lepo da razgovaraju i da pričate o ozbiljnim stvarima, ne o glupostima, nekim stvarno ozbiljnim stvarima, i to će da ima uspeh. Jer ljudi u Srbiji su veoma pametni. Koliko god pričali tamo, ja ponekad gledam novosti u Srbiji, razmišljam da li pričaju o Srbima. Naš Srbi su jedni od najvrednijih ljudi na svetu, realno rade kao mravi, veoma su pametni, veoma su inteligentni. Znači oni hoće, nedostaje toga u Srbiji, ozbiljno kvalitetnog programa. Ja se nadam da ćeš uspeti to da uradiš, želim ti sve najbolje. I ti se ne ljuti, ja ću te pratiti ako budem video da nešto nije tako, drugarski ću te reći, druže, brat, to nije ispalo kako treba, ne, ja ću dati sve od sebe, ja sam ti rekao, ako skrenem sa fokusa, ja ću sam reći, ljudi, izvinjam se, ovo nije za mene. Ja ovo ne radim zbog para, ja ovo ne radim, eto, prosto imam neke drugare tamo i imam neke kontakte, rekao, ajde da već to iskoristim na pravi način da fokus bude na pravim temama. Aj, hvala tebi, druže, što si pozvao. Nadam se da ćemo se vidjeti još nekad u budućnosti, ako bude ti trebala neka informacija odavde. Ako bude želeo opet da napraviš intervju, ja sam tu uvijek na raspolaganju. Dragi gledalci, ovo je bio Dejan Birić. Mi se vidimo u sljedećem podcastu na svezi s Ser Yoga sljedeći ponedjeljak. Prijatno i laku noć.